Primetio sam jednu stvar i na ovom kanalu i generalno sa klijentima i u komunikaciji sa ljudima, a to je ta jedna vrsta mentalne lenjosti od koje mi svi patimo. Znate, mi smo navikli da imamo tako neke dve, tri opšte ideje kojima reagujemo na sve. Znate, neki ljudi koji su posebno, da ne kažem ograničeni, ali koji su posebno svedeni u tim svojim konceptualnim mogućnostima, oni se služe tim narodnim poslovicama. Tako. E, kom prvim devojci njegova devojka, e, prvi se pili kučići u vodu, šta već u vodu baca, e, i takve stvari. I onda pojednostavljujemo život. Reagujemo na kompleksnost ljudskih odnosa, na kompleksnost životnih situacija, tim nekim banalnim, prostim reakcijama. Sad, kao verujući čovek koji ide u crkvu, moram da kažem da te proste banalnosti ima mnogo među svetom i među svetom koji sebe smatra verujućim. A tako vidite te komentare, a driga, moli se, sve će biti u redu, a bito će Bog, a ti si antihrist i tako stvari. Ta vrsta prostačkog pristupa ljudima, ljudskoj stvarnosti, prvo nije hrišćanska. I drugo, nije ljudska. I treće, nije od pomoći. Zato ne moramo malo više da se angažujemo, više da razmišljamo, više da se naprežemo, više da se koncentrišemo, da čujemo to što nam se govori, to što nam govore oni koji su u muci, to o čemu razgovaramo na YouTube-u, o čemu razgovaramo u medijima, o čemu razgovaramo u ličnim kontaktima. Da se malo potrudimo, nije sve, a utriga, ne, to su anti, razumete? Znači, taj jedan džiberski mentalitet i način komunikacije je nešto što nas gura nazad. I toga ima jako mnogo. Dakle, ja takve komentare brišem sa ovog kanala, ja ne mogu da ih podnesem, taj prostakluk, a toga ima. Ljudi su složena bića i nikome nije lako, svi imaju svoju muku. I svako ima razloge zbog kojih donosi određene odluke. Dakle, postoji u transakcionalnoj analizi taj princip koji kaže da ljudi uvek donose odluke na osnovu nekakvog balansa razloga. Ljudi kada odlučuju, oni misle da su to najbolje odluke koje mogu da donesu. Oni donose najbolje odluke koje mogu doneti u odgovarajućem trenutku. I ako vi na to reagujete, a udri ga, Bog će to srediti, ti šta ti tu, ti si sa đavolom, vi onda niste član organske zajednice, vi onda niste normalan čovek, vi onda niste dobar čovek, kako tako pristupati. Zato moramo da se trudimo svi mi da se ne osjećamo povlašteno, zato što verujemo, zato što smo u nekoj zajednici, zato što moramo da imamo razumevanje za bol drugih ljudi. Slična je situacija sa tim, znate, morate nešto da uložite da biste neki kvalitet dobili. Znači, kad odete u prodavnicu da kupite nešto, onda morate nešto da platite da biste dobili neki kvalitet. Morate da se pokrenete da biste nešto rešili. Morate da odete na neki kod psihoterapeuta. Morate da odete da naučite jezik. Morate da odete na sport. Morate da sedite kod kuće i da sve bude besplatno i da samo komentarišete onako iz fotelje šta vam padne na pamet. Dakle, to je jedan razlog zašto smo mi kao narod, zašto imamo tako teške živote, generalno tešku sudbinu, zato što nema solidarnosti, nema uzajamne ljubavi, nema razumevanja. Znate, svi konstruišu neke svoje narative, neke svoje priče u koje bi drugi trebalo da se uklope. Niko ne stane, ne kaže čekaj da čujem tu drugog, da vidim, da čujem šta ima da mi kaže, pa ću onda razmisliti kako da zaključim i šta da zaključim o tome. Dakle, prva stvar je slušanje, veština slušanja. A veština slušanja u današnje vreme se uči. Veština slušanja podrazumeva da se obrazujete, da čitate, da odlazite na seminare, da uložite neki novac, da uplatite neku školarinu za nešto, da negde idete, da nešto radite sa sobom, da uložite nešto u sebe. Ne da sedite i da komentarišete iz fotelje. Jer onda nemamo društvo, nemamo zajednicu. A zajednica je ono što leči.